1, 2, 3, 1, 2, 3, veliki pozdrav poštovani gledovci. I ovako, je to iskustvo, sve te krenulo. To iskustvo i znanje. A dobro, nauči će ti nešto o tenisu, ima vremena mati. Manchester United je na Old Traffordu igrao nerešeno sa West Hamom. Prošle godine si ti meni stavio šešir. Nećeš moći da staviš. Evo te, na glavu. Super si, odlično. Sklon. Prva devojka koja je osvojila sva 4 Grand Slama u godini u dublu. Pauza pravim, ajde.